jutro danas. Danas je 15. mjeseca, 15.7. I idemo na redovite vježbice. U 11 sati nalazimo, sad je nekih 8 sati, pola 9. Tako je. I idemo na redovite vježbice na goljak. Tako je. Ljeti je dan, da sad mi je koliko vruće. Pa možemo i pješice. A možemo i tramvajem, pošto u 11 imamo vježbe, ali naravno tramvajem ćemo ići nazad, jer će biti već jako vruće. Jako vruće, tako je. Eto, šta reći. Dva dana zaredom smo bili na bazenima. Na bazenima smo bili, kupali smo sve, vidjeli ste i mali su pak se kupo, zezao. Mamu, u krugu bazena. Da, vidjeli ste to sve. Ajde, ajde, romobilčik. Ja bi vas sve na cestu metnio. Tako da, eto. Idemo na goljak, popodne ćemo imati jednu prezentaciju. Dolazi nam bazenko kojeg smo naručili. Poštar će ga oko 1:30 dovesti. Vidjet ćemo sve kako nam mali bude da ga... Ha! Ajmo reći. Dopusta i toga svega. Tako da... je to to. I... eto. Uživamo, imamo videe da nas idu nove montaže, taj mailovi i eto, brojač nam je bio malo pao, pa smo bilo u iščekivanju, međutim, eto, popravljeno je sve, sad je sve isto i tako. A naravno, bili smo nešto pričali, odvaj smo odavljen, kažem, vidjet ćemo prvo kakav ćemo mi dobiti za mališu, trebali bi se suncobran kupiti, jer nam je jučer da šitar rekao da ima suncobrane oko 15 eura i sve. I da si onda možemo sami donijeti, da ne moramo uopće više razmišljati u tom dijelu. I to je relativno u redu. I to ćemo svi napraviti. I pogledat ćemo sad kroz ovaj tjedan suncobran i to. A opet u jednu ruku ćemo ga koristiti doma. Tako da... tako je kako je. Malo smo još svi umorni. Jel'e? Danas baš 3-4 dana koliko je ova vrućina. Ma ova vrućina je ubita. A boli nam ona na bazenu. Jer se sunce dobro oko vrućina. Jer ti se malo izgorili. A ne. A dobro, pa moramo se nahraniti od 3. Ne, kad ne jedeš ribu, onda moraš tako dobiti vitamina. Je li tako, sinu? Dakle, bilo bi dobro da malo i ribu uvedemo. Eto, možemo ribu ovu... Šta se kupuje za mrzlo, sad ne možemo. Ove, baš prave ribe, šta se u ribarnici nisu skupa. Pa nisu, samo je treba znati što čistiti. Svašta nisu. Ne. Moraš ih znat čistit, moraš znat sve, tako da... tako da... dobro, da moliš da ti čistio u ribarnicu. Pa dobro, da, imaš već gotovo je čistio. Tako da... i tako. A treba, da? Sad ćemo mi od idućeg mjeseca svakako... ulazi blender, ulaze smoothie, vitamine, kupit će se to sve i svako jutro
bit će voće, bit će povrća, moramo kad radimo naše to uvesti, Bože moj, tako da... Je, je. A kao je, je, ispala me, super. Pa dobro, šta ima veze, gdje to je? I tako. Kako se drži, vidiš da znaš što držam, kad hoćeš. E, pa znaš. Nemo mi misli da jednu tajnu, kada si se napio nečega. Ha. Da. I to. E. A, šta moguće. Tako da... Eto. U ovom tjednu imamo dva centra Goljaka, još ovaj tjedan imamo u Hirčevu 16. Ne, 17. Tako, tako da ono, to ćete isto vidjeti. Gledamo cijepljenje, navršio je godinu i 15 dana, odnosno godinu i 17 dana će biti kad idemo na cijepljenje i to je to. A mogu bolje. I tako, tako da, eto. A gle, Bože moj. Pa ćemo mi vidjeti taj balon koliko je. Kažu od 1 do 3 godine. Tako da ćemo to sad. Mi. Mi to vidjeti kako će to funkcionirati i to sve. Eto ljudi, ti još jedna novost, pomalo se bližimo 1000. videu, pa čak razmišljam i o novim špicama, znači da bi ove stare zamijenio sa novima. Ima sad jako puno slikica i malo bi to možda bolje uređivali. Tako da. Eto. I nova podloga bi išla i sve novo, tako da. Tako. Najvjerojatnije bi možda bila i... Kako se ono kaže, i premijera novih špica naših i to. Opa, idem još na dostavu. Ha? Ne gre dostava, ne ruči on mali. Da. O, mata škrstva. Aha. Da, da. Zaza bi se mi rasta. Pomogla si ga zaustaviti. Mogla si ga da... Zato što smo pravno želeo, da zato mi zagubice rasta. Pa dobro, bo manje da će. Da sad ne ispada da hoću prska je. Ali... Pa, čuj. Da. Tako da... Ovaj vikend dolazi Marina, naša kuma, pa ćemo probat malo i očistit našu memoriju telefona i svega, bit će snimanja, bit će svačega, fotkanja, rebance do mila volje. I to je to. Petak popodne ili valjda subota, nedjelja, ponedjeljak. Tak nešto rekli. A dobro, ako jesu tako. Pa bit će, bit će, kažem ti. Mi sad videa imamo dosta i to je u redu. Tako da. Evo tamo da plaško ove pasirnici. Odmah će lakše, biti moći će se.
i malo vanupić, nešto vani snimit. Pa da. Možda maksimum, možda je to ustavac, nešto možda tako. Da. Možda ovaj, ovaj je bilo neki jedan nego gole ovaj, to smo par puta snimali. Ivane, ne možeš tati, tata snima. I vozi kolica. Ovo ja. Gole na onoj... Na bliznic. Ma ne na bliznic, nego tamo na... O Bože. Puškovac. Pa možemo, da. Da recimo kupimo... Nedolaz, dva ova... Ne Bože, tri. Tri i četiri. I za malo prošlo da kupimo. Ali ne znam koliko ćemo od malo prosimati. Morat ćemo na izmijenke, da ćemo moći u kojem četvrom kada bi ćemo morati na izmijenke ovoga. Malo mi ovdje sad samo to ključu mogu. Jer ovaj burgeri ne može. To, je, to se za čaga maže, to ne može. Ma bumo, nekaj ćemo. Nekaj ćemo stavljeno nešto na kraju. Pa da nešto za kuhnje snimamo. Da. To obitelj. Ma, bit će to. Pa kak ti pozlažiš, to piši? Utek mali. Bucek! I tako, tako da eto, radimo punom parom. I tako. Planiramo kroz 8. možda 9. mjesec neki izlet odradit. Da. I... U 9. mjesecu ja počnem s terapijama, a sad bi se još polako trebali spremati za dokumente za vjenčanje. U 8. početi. A dobro, da. To ćete, dragi naši, sve vidjeti, to će sve biti snimano. Tako da... Tako da da kažem... Tu ćemo spremiti. Ostak sve skupljeno, i polako tam početom deta, da se počnemo negdje polako i... Da. Kupovati što trebamo za robu ili robu i to. Je, ljube, je. Kako sam se ja? Ja sam to zaporavila za ovaj. Ja sam sve strpala u njih uđenu djegada. I nakon da za postojenja, šta se od centra prima i sve. Zato je meni onaj put dok smo bili na centru i dala sam knjigo. Ma da, ali znaš šta ću ti ja reći. Oni tu malo rade velikih problema, ali dobro. Meni je glupo da nas pozivaju koji imamo trajno. To je meni totalno velika gruparija. Nama stanje može, mi možemo stanje održavati. Ali stanje ne mreći na bolje. To sumnjam, mislim, to moraš... Tako da, o tome se radi. Ali što, tako je kako, ne možeš ti. Ja znam da državi neke stvari smetaju i da je to sad ono, brigo moja. Evo da ti je ovo dana ma, otićemo sutra. Sutra ćemo. Otićemo sutra da se to ono... Hoću na licu mjesta i skinu, neću da. Za pokaz, to sam treba, to mi je rekao, treba te sliku imat i to vam ja ne potvrđujem ja, nego na šalter, odete da vam potvrđujem na šalter. Ma ja se svega samo bojim da ti ne bi rekao na koji meni uzeti kad sam donesu i dođe ti frajer meni. A dajte mi dajte sliku, pa mi vaš sliku. A ja sam joj to i rekao, kaže, ne, morate sliku imati, jer moraju vam na... Alo, babo, alo. A sad je u neđe u kadavinu.
Bože, šta su ljudi, samo idu, njih gledaju, njih mišlju. To tako sve nešto. Treba se mi na juri. Da, ovo što komentar, to baba stvoreno nas ne gleda. Da. I tren. Hoda i uopće ne gleda pred, oko sebe ni pred sebe. Ma. Ne znam što bi čovjek više rekao. Više niko na nikog ne gleda. To je to kao ono, dramaturgija i onda se ljuti. Ljudi ljute, ovo ono. Ne, ne, kaj ne, ne. Šta ne, ne? Što ne, ne? Šta ne, ne? Ospavam se. Ajde, šta ne? Ljudi se ne mogu zastati, pa govorim ne, ne. Ne, ne. Ja sam mali ljutko. Ne, ne. Šta je on mali ljutko? On se jučer nauživo. Ne, ajde. On se jučer... Ajde, reci mama. Ne. Ajde, reci mama. Reci tata, sin, tata. Tata, neko vidiš. Sad ćeš će tata. Joj, ne mogu više. A ko te šta ljube pita? Kupac. Ajde. Tata. Bum. Bumbar malo. Da. Baš je bumbar. Četiri euro na kartu, nekako ću. Možda bi možda bilo. Ne, nam negdje oko 3. Da. Ili tamo ima, a nemam, imamo tamo preko ovog, preko puta. Ovo dok tu se sveđi na drugo. Na Bigansko trgovine, gdje budemo tu šta je. Pa možemo tamo. Ne, ne, da možemo tu, možeš gdje god tebi odgovara. Ne znam šta bi rekao čovjek, više mi to su. U pampek. Da, da, da. Krivo su napisali. A da, šuti. A da? Nije to. Pečeni kruh. Pan je kruh, a pek je peć. Pan pek. To ti je to. Da. Je, je, ljudi moji. Ma sve će to biti super išće, ali... Joj. Je, je, joj, joj, baš je, joj, joj. Nema. Sada kad poput ove vrčine, onda će biti tri put bolje i lakše će se disati. I onda ćemo moći i po vani i otići na koji izlet i ne znam. Pa da. Sve će to biti u redu, ne. Kad dođem doma, moram se primiti montiranje dajnih videa. I to ti je to. Da, da, da. Da, da, da. I ne, ne, ne. Uzet nekako čipce ili kekse negdje. Ili da uzmemo negdje u pekari nešto da pojedemo. Kako god ti hoćeš. Ne znam što mi je bila pamet. Mislim, konkretnije je bolje čips ili kepsi za čas odgledaš. Jedino ako su oni kepsi kaj su nekad bili u prehrani. Ima ih i dan danas, ali samo nisu često na akciji. A nisu, da. Usto, e, ali ono odgledu. Ono mali nešto smijeli, ono nesim je mali. Istina, istina, da. To mali nesim je jest.
Ma da, to onda najbolje. Koliko ti još imaš? Kažem ti, imam 4. Evo da ga bankovne kartice. Dobro, ja imam 3, a će treba dati. Tako da... A će ti trebati... Da će ti, eto, ja ću tu startu platiti. Moram da imam policu staviti, da ćeš vidjeti. Znači, da bi došli malo sad prekidamo. Čekaj, sad ćeš tu tati mlaziti. Sve još? Do 5 minuta. A možeš da ti ideš da nije ovoga? Samo ovoga. Aha, vidi tu ne. Vidi, Ivane. Ivane. Šta je bila? Ivane, pogledaj kameru, opa! Što je bilo? Lapa, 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 ta, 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 ta. Da. Joj, ne pala s radim pancetu. Ne pala. Čekaj, evo sad će nam biti gotovo, sad. Ja i mala smo se lijepo slikali, čekaj, ljubavi. Ja i mala smo se
rekao. Slikali, zezali. I tako, jel tako ljudi, vidjeli ste sve. I sad nastavljamo dalje. Prosim se. Daj. Ovo je novo stanje. Zašto šta je štekala? Da, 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 moraš. I sad to aktivira na kraju. Da, sada na crveno možemo otpisati. Ja sam vičer koju oprostio se od nje. To je rekao. I to je to. Ima pomoćnika novo. Ko? A, gospođa naša. Nepalac, da. Nepalac, Nepalac. A prosto da relativno dobro radi mi je Hrvatska. Neko sam dva bureka od mesa i... Kaže ono odmah si, a kaže mi je meži. Da se zavrnuti mi. To je dobro, pa. Pa je u Hrvatskoj ili divno? Pa znam, ali obično... A valjda je već duže vremena papa je naučio bar ono osnovne riječi. Je, istina, mora. Je, je. Tako je. Mora, mora. Naučiti riječi, mora to, mora, i to je to. Mala, kud se ti obješi oko? Kud mi visiš, nemoj mi visiti. Nisi krpa, kud si dijete. Ha, ha, ha. Lijepo se drži, pa, e, tako, lijepo drži, ne možeš visiti na ovome. Eto, ima se razvedava tamo u Izrbu. I tako. Eto, Ivan se je kupao i na moru. Ovaj vikend na bazenima. I tako. Pa će se kupa doma. Sad samo još trebamo suncobran nekakav nać. I dobro. Da. Peče me. Šta? Čekaj, imam 3 minute da se stavim u kolica, samo da torbu na mjesto. Sjedi samo da torbu stavim, evo sad ću te odmah uzeti. Makar mogla bi ti njega staviti u kolica da... Evo sam ja vam dižao. Ne se dižat, sad ću ja te... Gdje ben? Daj tu torbu, znači. Ne smeta, nisam ga dobro posposao. Pa se zato vidio. Da. Pa ćemo malo. Zaskar. Ako sam sad uspano, onda ću ostaviti polica. I kao to. Da, to bi mi bilo najbolje, onda bi mi mogli malo gaz, da, i dobro. Znači. To ti je sve, znači, tako da, eto, onda u 11. imamo tu od Sandre promociju, i onda naša zaritmički tečaj, makar to bi trebao biti bračni tečaj, a ne zaritmički. Zaročnički, jesu još uvijek zaročnici, jesu još uvijek vjenčani.
mislim da sveđenjeg drži i bračni parovi koji su već duže u braku. Da. A prvo trebamo dogovoriti vjenčanje, jer mislim da se to ide. Prima vjenčanje. Prima da to mogu vjenčanje, ali da to trebamo da se je, ljube, je. Upravo tako. Tako je. A čuj, a dalje, neki pute to sve vidjeli, naše odlaske na pazi Boga, djete, pazi, imaj djete na sebi. Pokret, letiš ti i on zajedno. Polako. I tako. Budete vidjeli, to sam počeo pričat. Svaki dan odlazak za arhitektonski tečaj. To je jedan put u životu. Tako da... Eto. I onda svadba i gotovo. Šta si imala, djevojačko, prezime imala si. Više nisam. Ne, da možemo ga staviti u kolici. Nećete te cijeti. Ja budem jako teško sjeti u kolici. Ja bih ga rado stavila u kolici, ali znaš da će ti biti vjernjava. A znam da će biti, znam. Sve je to meni već poznato. Pitam ti je za kavo. To je ovo što je poznao. To je to meni jako poznao, sva Bože. Isek. Hajde. Isek je tam. Kaj mačos. Da, da. Uff, kak je vruće. Da, nikako stvari nisam izgleda. Ima ne, a dakle ti nećeš u kolici? Tata bi ti lijepo vozio, lijepo bi gledao napred, šta, kroz što prolazimo sve i to sve, tak da vam. Ha? Je li ima? Zašto? Ivane? Je, ne. A dobro, ne. Ne, ne. Da, da. Ideš da, da. Da, da. Da, da i ne, ne.
Što je fine? Što je bilo? Kaj, jel ti bata već užina? Ljudi ti je kolica možda? Ajde, probaj ga staviti. Evo i gospodin Žabac se čeka. Joj. Čekaj. Tako. Tako, malo ćemo te u kolici staviti. Kaj? Nuškam da nije možda napunio pelenu. Ja si pojet ovaj burek. Da. Ivane, ti si jeo, mama i tata još nisu ni stavili usta. Ajde, budi bar 5 minuta. Ivane, neću se svađati s tobom. Ivane, na cesti smo. Neću se svađati s tobom sad. Ići ćeš u kolica i točka. Plači, vići, baš me briga, ali u kolica ići moraš. Smiri se, malo. Mama i tata moraju nešto pojesti. Ako hoćeš da ti se mama sruši, samo reci. Samo reci. I u redu. Čekaj, da te ispravim, ko mali si pijanac. Tako. Tu ti je gospodin Žabac. I sad krećemo. Malo se ovako da se... Zapravo ne moramo, tu idemo po hladu. Ne moramo mu još spuštati ovaj. Sad sačekaj. Ivane, sačekaj da pojedemo, dosta. Mi plačemo. Let me do the window as well. Hey, what's that? What's that? What's that? What's that? What's da, to je ovaj među prvi. Čekaj, ima tu za 12. Sada ja pojedem ovaj burek ovako, kao. Jej, ali... Jesi pojel, jesi bravo! Sam mi zapomirili po kolicu. Evo ti još. Opala. Uzmi u rukicu, tako. On jede krok. On jede krok. Da, da, mislim da je to puta. I to je dušta. Bravo! Ako se lijepo samo otkida i jede. Kako treba. Da vidimo kako nam jede budete.
hoću spustiti u policiju, moram imati nešto da mu dam da jedu. Na demije. Dobro. Dobro. Pa papa si opet, fino. Nisi ješi još. Hoćeš mi dat? Da vidim, ima se, ima ja se uvijesnije pojel. Da, da. Eto, ljudi, vidjeli ste da smo doručkovali, a onda ćemo ručkati. Sad ću malo na srpski. Tako. Onda ćemo ručkati popodne. A kaj bomo ispali? Mamo, neka mi ispričkali. Mogli bi prepeći, imamo špeka. Da. A imamo i kruha, imamo i jajca i malo. I tijesto. Znači ja bih se sad neću i to što prepećemo špeka preko tijesta zaveći. Pa moguće. I zapeći. Pa moguće. Već tako dugo nešto nisam ja, pa bi mogli. I malo luka preko toga lukište zaveći. Pa da, to ti kažem. Da. Ovo bi mogli vrlo rado napraviti. Da, to sam. Zašto, ja kada to se radi, nekde baš 3 sata kod peći staviti kumaći. Daši, što će? Tako. Tako je i tako se radi. Pa kako, sve. Bravo, bravo. Evo, vodite malo. Evo ti drži unuće u boću. Ivane, ovaj ne budi ljenio. Drži boću unuće. Da se pomaknem da moja svaga bude u kameri, a ono, ona piješ, kaj, se bojiš? Ne. Da, da. Ja sad će ovo jedno vrijeme držati i nas i njega. Hoće, hoće. Hoće, hoće. Uvijek, nisam pobolio. Uvijek je pred vampom na pasti. Pa nekad jesu, nekad je zavisi. Kad im to stoji na suncu i ono... Pa mislim, sad ima ovaj... Da ovaj peć i da ovaj mali peć što ima sad. Pomoćnika u... Pa može biti svašta, da. Pa se vidio da je gospod, ono kada ti zoveš susjeda. Da. Gospodja se naočala je bila. E, s njom sam se družio dok je bio potres i korona. Lijepa ti nos i alergiju. A, alergijana, on. Negdje mi je prašina nekako doletala nos. Ona naša. Ona iz Maksa, iz Maksa, neću mi bez. Iz tvoje ulice. Da, pa da. Tek sad počela djelovati, suri mi. Da, da. A maramica koza jarsana. Nijedno. Budemo kupiti nego. Stači mi kuće. Dobro. A čuj, život je takav. Čupav i glakav. Ne mreš. Ne mreš ti to promijeniti. To ti je. Život od 7 kora. Ej, Ivane, gdje ti je boca? Je kod tebe ili si je negdje ispod kod tebe? Dobro. Da, gdje mi znam.
kak su one curičke jučer na jaru, papaš malo dalić, papaš malo dalić, papaš malo... A kak bi krenuo? Na bazenu malo jaru. Na bazenu? Rekao si zapravo da je rolu malo na mladosti. Da, na mladosti. Šef se javlja, nešto pjevamo, a Ni. Ovo sad je to što je zaštitno. Ivan je prije suce, tu moraš, tu moraš biti u zaštitu. Ivan je, nećeš kapu nositi, moraš biti u zaštitu. Pa plać, prati pomoć njegovu. Ivane, sunce je. Sunce je, ljubica. Sunce još nije zdravo za tebi, za tvoj mali mozak, ljubica. Znaš, ajde pajti. Sad si papao sam nama i mamom i popio si vode i sad ćemo doći na goljak. Onda ćemo te pogledati s popiškio ili pokakio i tako. Napravit ćemo mu riječiti. A na kraju možemo stati na evropski. Da. Tako da tamo napravimo pauzicu. I onda ćemo, jer ja moram obaviti pauzu. I to je to. Ima da dok ljudi u depe do kada dođemo ne mogu te nositi. Da. Što bi mi na onoj strani autopoce, na onoj strani popravili policiju, ako ne možemo da će biti dobiće. Ima da čašćemo. Čašćemo, da će. To, majstore, tako se to radi. Pozdravna poruka slijedi. O, na sve će to biti. Hajde prele malo spavati. Sad ćeš vježbat sat vremena, 45 minuta sat vremena, bit ćeš umoran, ajde malo spavaj. Malo spavaj si, aj. Malo ubio, sad si užino, pa sad malo ubio. Oho, to je neki semafor. Što ti bolje? Da, da? Nije, nije. Nije. Yes. Da je bilo onaj... Nije, mi ću stari. Ide valjda pod kameru. Ima neko sutra, ima svi se. Ma glumi sirenu, da rastirava ljude. Jel tak si ne tak, je? Sve me baš zanima šta će biti sa tim gradsko stanodajnim. Baš me to interesuje. Ti je sve tako prigo moja pređe na drugoga. Tak, da vam. Je, je. Da. Ja
svega, ništa. Palo, možda palo, možda sad odmara. Sad smo više po hladu. I to sve je tako zvano. Ma sve je tu redno. Ja kažem sve je to okej, ali malo sam sinoć i razmišljao o tim tvojim režijama, o gradskom centru, o ovoj dola. Ja ne mislim plaćati struju. Ja se čak razmišljam da pozovem policiju, da kažem stvari kakve jesu, da je izvolim sred. Da se obratim u centru za socijalnu skrb, da izvole ući. Jer ona se sad počela bahatit i to ti je to. Ja dođe predveće i reći struja kad dođe, ma zapravo neće ja ništa, samo kad računje da elektra dođe, molit ću vas na pola, ako ne zovemo majstora, idemo riješiti 50-50. Mi vuru dođe. Hoćeš s nama, hoćeš popiješ vode, dam ti vode, popiješ i sokača s nama i sve. Malo se smije, ti nauči na biti njera. Ivane, mama te dosta nosila, vruće, ja bi te nosila, nije toliko spavno. Nisam ja kriv što moramo ići stalno na gore. Ja bi bio sretan. Sad bi bili doni kad došao bi ti bazen, lijepo bi se bučkarao u hladu i to je to, ližiš. Sad ovako moraš pršiti? Da. No ja mislim da i pedijatri to bi malo stvarčice nategnula previše. Vidiš da je šta je napisao sa ovom. Sad mi te pričam sa ovom. Ne znam. Ja samo znam da je to tako. Kak ja, Bože. Ja sve tako kak je. I moramo se pomijeniti. To je naše djete i gotovo. Pa dobro, ne kažem ništa, samo kažem. I njega treba biti, borit se za njega i njegov život. To je to, nemaš ti što. Tako.
to je tako kako je. Nema druge. Da, da. Nešto gada, popeću. Ovo. Analizacija. Kanalizacija sad je vruće, to ti sad sve rastegljene i te šelna tramvaja također. Čuj. Hotel Jadran je u preuređenju. I to je to. Tak će ti biti sve do goljaka. A ja pet minuta. To ti je ono, a dobro, danas će biti manje, 34. A sad bi trebalo lagano popuštati. Danas je 15. I lagano bi to trebalo popustiti ta vrućina. Tako da ono. A ovo mi zebru. A ovu zebru su tako odvukli da Bože mi je ono. Ne znam čemu to. Tako. Idemo u gladne oči. Idemo. Na ručak. Jeste. Ma ima gladni poč tamo kod Jelkovca. Ali nikad nisam bio tamo. Pa ne znam kako je jela i to sve. To je moja sestrica meni. Ona bi išla samo po restoranu. Pa jebim ti restoran, pa kaj ti živiš od... A tu mi jaučeš koliko trošiš na dnevnoj bazi. Tu mi jaučeš. Ajde, Boga ti. Pa se vozikaš, pa je stalno sa tim svojim cima po nekakvim... Pa da danas ne znam. Nekim stvarima ju razumijemo, nekim stvarima ne. Ona bi po restoranu, a malo nije došla pravilno vidjeti. Ajde. To mi se strično. Samo ga je vidio par puta preko video kola. Ma jebeš video kola. Jebeš video kola. Ne mora što se mene tiče. Ne. Nisam joj ja. I onda kaže da ću ja kod nje na kupanje na bazu. Da, da. Vidim. Kako ću doći. Ako misliš da sa malim djetetom dođemo pješke? Ako ne, pa došao bi neko, jer bi udala Milinka ili neko. No, ne, nikad vremena. A ne rad. Ona ima te svoje... A Valerija koja radi,
E, pa Valerija je druga. Valerija. Gle, Valerija je druga. Ona je... Ona toliko priča protiv Valerije. Valerija je realna u nekim stvarima. I to je... Njoj smeta. Njoj smeta kad njoj Valerija nešto kaže. Čekaj. Valerija je medicinska sestra i možda ti govori ono dobro nam. Što... Iskustva što je vidio. Da. I sve treba to drugačije, ne? Tako je ona našla tog frajera, nekog starog, i kupila kuću za 50.000 eura, kaže, veća je kuća nego dvije. I ne znam što, sad je Boga za jaja uhvatila. Zabradu se kaže. I sad je ona, a prvo je ostavila prvog muža sa dvoje djece. Taj lik navodno ima došao uz Ivanu sa dvoje djece s prvog brata. Se tak ne radi. Isto kad se ima dvoje ženi. Nema više da će biti kakvih da ću ja gledat drugi ili biti drugom ili ne. Ti si moja dok nas smrt ne raste. I u dobro i u zlo. I to je to. I to je to, tak da ono. Onda si nešto priča. Ne. Ja kažem, ja ne razumijem. Kod mene nije brak kad se ti raci sa ženom. U braku se treba razgovarati i razrješavati stvar. To je brak. To je sve. A ovo drugo ti je tak. Kak je. Znači ti se malo sad uvadim. Na jedno mjesto. Dobro. Ljudeki, mi se vidimo. Znači, evo, krećemo natrag, mi krećemo dalje. Tu smo najvešno se malo odmorili. Da, ja sam bio na jednom mjestu di cari. Malo čori. Da. Za sada. Tako je. A tamo dok skrenemo prema Britanskom, na pola puta ćemo mu napraviti jelo. U onom parku tamo. Nije hvala. Sad je 10, pola 10. Sad 10. Najbolje biti. Ono što će biti citat ovoga, pojao je dva velika komada od bureka. Da. U prvom je bilo malo mesa, u drugom sam nekako nespretno otkinula pa sam iščupala mjese iz bureka. Aha. Pa je jeo samo. Ali opet... Bilo sam dosta i to. Njemu je ovo jedan bolje da pojede, bilo bi mu previše, ne bi mogao pojesti. Vidim da mu nekako je ha. Mi kupimo na kiosku negdje nekakav čips. Malo nešto tako. Smoki zapravo, ne čips. A može već polako i čips jesti. Pa vidiš da je vičer gromo po onom čipsu da se to sve orilo. Vičer je drmo, znaš kako. Nije mu to. Se dalo izmaknuti. Šta je? Hrvatsko crveno smo gotovo. Šuma. Da maknu ga. Gotovo Hrvatsko crveno. Thank you.
I sad ti kažeš kako se ne može živjeti od YouTube-a. Može se. Eto. Da, znači YouTube je treći put izbači iz... Da. Ne ovo što se tiče nova. Je. Za sad samo to. A kasnije će možda biti jače. Pa bit će sad ova videa po dva kad izlaze na dan. Gle. Već smo sad preko 70 eura, 3 puta dobili smo. Ja. 3 puta po 90 i 1 puta 80. Da. Zapravo blizu 90. Sad je blizu ovo, sad blizu 90. Da. I to je dobro. Da se to sve radi, to nije ništa oko loše. Sve je to. Pa čuj, ljudi su zarađivali, kad gledaš realno, što su radili od kuća, pa na YouTube-u. Ti si doma mogo bilo kaj doma snimit, kužiš i objavit na kameru, ne znam. Mogo si si dobro, u trgovini si bile zatvore. Ali recimo, na selu si imao puno stvari, od kopa tamo gdje je glina, imaš domaću glinu, pa od toga napravit, pa ovo, pa ono. Da se, koliko ljudi sve i svašta snimaju i naprave od toga. Snime ništa, naprave nešto. I to ti je ono. Tako da je to to, tako da kažem, sve se to da, nije to niš strano, ali i moraš biti kreativan, da je ljudima nešto zanimljivo, dobro, mi smo sad malo zastali poradi ove vrućine i goljak i to cijelo je. I eto da nismo mogli dobiti barem mjesec dana nekog odmora, nego mučena žena po toj vrućini sa malim djetetom, to mi je ono vanta. Pa znam, ne može, mora li da li to... Pa znam, mora, da, a nek se kaj desi, šta bi bilo. Šta bi bilo. To je sve dobro dok nije jako vruće, pa okej. Okay. Ali ovo je sad jaka vrućina i svašta, ne se šta desi. Prvo bi te doktori pitali, gdje ste bili, šta ste radili. Znaš, ona isto malo trekrlja. Mogla je to tako najlakše zamijeniti, da se posle 5 stavi termin. Pa da se ide 2 puta u jednom tjednu. I to može, nego ne... Da, ali zavisi kako ona radi. Ne može ako... Kako radi ujutro, ne može se popodne na terminu. Ako radi ujutro... Ne može ujutro dati. Tako je, a ako ona radi, recimo ovaj tjedan ujutro, a ideći popodne, onda mi ovaj tjedan preskoči pa mi daj 2 popodne. E, ni to paši. Ali Bože moj, brigo moja pređe na drugo. Znači. Pa sad je ga analog. Pa je. Ali dva puta u 11, tako. Jedan put normalni redavni i drugi put na tako. Ili obrnuto. Sad imam ovo je vaga redavno, a sad vidjet će kuđe naravno. Nešto nismo išli. Onda nas šeće,
po to i onda ćemo se po najgore vrućini vraćati. Pa dobro, ići ćemo tramvaj. Pa ići ćemo na tramvaj, dobro je to dušno. Znam. Tramvaj treba ljubav izaći. Ne znam šta bi ti tu čovjek više rekao, stvarno ne. Sad primim na prijatelj, ja primim ona poraš, dobro, dođe 35 minuta dobro, poraš. Ali kad se budem mrza voljena na terapiji, onda se meni ne žali. Ja ću sad kad budem bio kod doktora, reći da ja tražim vaše. Ne, da, neko mlađe koja će biti drugačijeg sastava. Ova meni malo trenira po standardu kad je nekad bilo. A vidiš da doktorica isto je drmala kako god, kako ovo, kako ono. Dobro, ona prati to kako industrija govori. Ali ti imaš naprednu djecu, kužiš koja već od ove moje frendice, mala, ona je u trećoj godini takav engleski spikala da sam se ja kretao oko svoje osje. Kad je išla u srednju osnovnu školu, da je ona profesorica odgovarala na engleski. Ona kaže dobro jutro, Martina, no, good morning teacher, e pa saga ti drga. Dobro, sad djeca već imaju ovrtići engleski jezik, ako je jako dobro u tome. I kužiš, tako da je ova... Tako da si ova profesorica praktički u nekim stvarima divljala. Ono, pa znate, mi nemamo engleski, u svom programu engleski tek dolazi, valjda u četvrtom, petom. Osnovne. Što ti je ono? Ne znam što reći. Pa dobro. Sve to dalje. A ne propad, ništa. Dok nismo mi u pitanju nek propad. I onda ova dole u Crikvenici misli da je meni za njezine zajebanci. Ja od kak Ivan počeo sa tim nespavanjem. Mi ne spavamo, mi ne jedemo kao treba. Tako. I onda na meni misli da je meni u njezi apartmanu, neće tu više nijeći. Ja kad sam vidio ovaj u Malinskoj, samo sad trebamo na tunane dogovoriti cijenu, lijepo će reći.
sve lijepo na to namoći, a već je zdravo. A mi ćemo se podijeliti 12 na 12 sati, po što bolje zdravo. Ma ne, nije stvar u tome. Nego je stvar u tome da je ona, mislim, ja znam šta ja idem. Mislim, da bude sretna da ima stalne goste, ona je njih odfikarila. I na njih se ne smije dati niti kritika, niti ništa. Oni za sebe zaobilježili, pa vi ste ulazili u tatinu garažu. Jebala te garaža, jebala. Tata je trebao onda imat van dosega, onda sam ja trebao reći da. Onda izvoli onaj golf D3-ku izbacit van ulicu. Jer se on nalazi ispred tatine garaže. Kante za smeće, ti se nalazi ispred tatine garaže. I to onda preseli. Gotovo. Sada na mene proziva za nešto. Čekaj, to se sad napravila nikad više. Nećeš više prozivati. I kaže, to je tati nam poštapao. Znači, ti proklinješ dijete da mogu, ja bi Boga ubio u tebi, a znači to je tebi poštapao. Onda dobro. Onda sam ja trebao reći po štrapalicu. Da, Bog da vidio kuću u plamenu. A po štrapalicu. Pa to je nako štrapalicu. Šta? A i one su se opustile. Idu kad tati iznimljivati njegovu kuću. Ja bi onda rađao nešto svoje ime, pa bi iznajmio. Ne to. Ne to, Boga. Nego onda se on treba prijeti da njegovom kućom lutaju turisti. I da on mora biti, da on mora biti pravi domaćin. Znači, ne možeš ti biti domaćin gdje kad ti pukne film jebat Boga Isusa mater nekom ili nešto. On ti je bio sada. On ti može dati gas pedalu odmah, a može biti do kraja i reći mi do godine letujemo na drugom mjestu. Nema? Ti moraš biti pravi domać. I o tome te... Viš koji je to udara da mi je mobitel čak. Ti moraš biti pravi domać. Znaš, jel ti nije, ne znaš gdje te tko ocjenjuje. To nikad ne znaš. To nikad ne znaš. Ko te gdje ocjenjuje? O, no, ima nešto se tu raskopali. On diže teret. Tu ga diže, ako ga, mislim da je sam hvala da diže na kamion. Moje Bože, pa to! Tu su baš... Čekaj. Nećete zatvoriti na nos. Znam, nećete mi zatvoriti, će Što je ima.
Ma ništa. Idemo po cesti, ali ovo su jebene kocke. Tu će biti brutalno. Sveti kad ova baka ide. Može digneš gore na prop. Sad će ja doći tamo. Da, da. Tuto ljudi ti imali su malo... Obnavljaju jednu kuću. Da. Pa sam sad malo morali čekati da se spusti tjere da bi kamion. Da. Upak. Ja sam u jednom trenutku mislio da nećemo moći još pokojno. Znam kako je rastegnut. Dobro ćemo, taj nije divlji konaj naš dom. Nije pas tim što je pas, neke tim što ima gadaricu. Ma, gadaricu, ma. Da. Padam se. Gadaricu, ma, malo jače. Koliko je ovdje sat? No, mi smo već čekati. Ti pogledaj samo da stane. Tu sa strane da mi neko ne gubi. A mislim da je... Čekaj, stavimo vrat. E, 0946. Oh. Tam man. Dođemo do Goljaka. Unutra ćemo moraniti, nećemo sad čekati, nećemo gubiti vrijeme. Idemo gore. Da vam će samo to biti da napravimo plan. Dojede, presvučim ga i možemo na ta nana sve obaviti. A nije nevratno nos. Hajde, brzo ovo, brzo ono. Da ću, to je tako. To tako nije. Onda je djete živčano, mi smo živčani i nervozni. Ma nisi. Dobro, zakasnit ćemo ovo. Ne, neće. Da polako se obavimo sa terenom. Da. Da, da. Bitno da nam je, znači, vi da idem na potu i da mi lijepo živamo i da mi lijepo živamo i da nam evo idu, niš ne radimo, a lijepo nam. To tako na van izgleda, da ništa ne radimo, a zapravo. Da. Odlicanje to veliko kima. Sad je valjda jasno što znači imati kanal. Ako nemaš neko ko ti to sve radi, onda je to od veliko odlicanje. Po 5-6 sati za kompjuterom montaža. Pa to je imelo popis videa. Pa ti dođe neka budala pa ti... Ukupno mislim da oko 12 sati ti provedeš za kompjuterom, samo 12 sati. Pola radnog, ne, radno vrijeme kao u bolnici. Kao da si doktor ili medicinski brat. Da, da. Evo, šta ste mislili? To dijete crpi, pati, mislim, ne razumije još, ali kasnije kad bude malo bolje razumio. Da, da. Hoće tebi, a ne može, ali ti moraš napraviti, neće niko umjesto tebe.
A isto bi bilo da je jasno. Ovaj, nama bi bilo najbolje da mi imamo čovjeka koji bi na njih doki kajme. Ajme kao. To i on lijepo montira. Po laganini on ima već djecu veliku i gotovo. To bi ti bilo najbolje rješenje. A ovako znači. Sad je sve dobro da se ima video i to. A sad danas popodne kad dođem moram pomalo i metat nove i raditi iz mobitela i sve to moraš urediti. Znači ti doći mi kuma pa će se i s njom snimat i to sve. Da. Još jedan video na goljak. Da. Pa sutra, pa preko sutra. To ti je to. Da, sutra ću ja pa nešto za sebi na centar ići, jer moram, pošto sam se javila, to je prijavila na burzu, makar ne znam da sam se prijavljivala dobro. I ovo moja odmah naglasila. Imate rješenje kao socijalno, bože, zdravstveno osiguranje, imate rješenje. Od nas ne primate nikakve novce. Čekaj, kaj sam sad i po zdravstvenom dijelu? Ne, mislim da nikad nije neka. Ja sam uvijek preko sama sebe bila osigurana. Nisam ja imala zdravstvena preko njih. Moje osnovno zdravstveno je išlo uvijek na teret države. Jer zbog cenzusa, mislim da su gledali to po cenzusu. Kako kažeš? Ali kad ne kaže, jer vidi u kompjuteru, kaže zdravstveno, ako trebate nešto sa zdravstvenim, sa njima, mi s njima nemamo veze, s njima razgovarajte. U Kloviću je vodite. A što se tiče naknada, vi ne primate nikakvu naknadu od nas. To morate ići u centar i tamo, sad je inkluzivni dodatak u novom. Je, da, da. Da, da. Ja tek dok sam izgovorila, pitala nju za nakladu, onda sam se sjetila pa nisam od njih primala, nek sam primala od 350 kuna tadašnjih još, sad ne znam koliko će biti ponovno. Ako je ostalo isto... Joj, a šta možeš sa skoro to ti nekih 30-40 eura, šta možeš sa... Ako je ostalo tako, ako nije u međuvremenu nešto poraslo. Da, ja bih na to. Ako nije na neki stotinjak eura porasla naknada, onda pa je to... Pa i to je nešto, ali šta možeš? Samo kruh i mlijeko kupiš, potražiš. I gotovo je, da. Sve. Dobro, više manje sve, ne baš sve, ali potrošiš. Da. Ne znam šta bi čovjek više toliko. Sad dobro imamo taj kanal, pa s njim zarađujemo i to sve. Pa se guramo nekako. A da. A da, šta? Pa ništa, idemo. I to idem po taj papir i gotovo. Yeah. Ću pred njom ispuniti. Zapravo vani ću ispunjavati i odmah je predat. Neću se ja s njim zagavati. Moram uzeti onaj samo od 2019. od vještačenja onog. Što je što sam štačio i to moram priložiti i pokazati i gotovo. Da. Je, to je tako. To je tako, ne mreš drugače. A, zdravlje. Uren ti pihanje. To nas na goljak. Ljude ki stigli. Polako tu dolazimo sad do... Ulazimo unutra. I polako se odjavljujemo. Za danas. Da. I vidimo se iza terapije. Da. A sad ćemo malo raditi njegov ručkić.
ako se uspije probudi da popapa, ako ne, onda ide kako ide. Je. Eto ga, stižem. Digao ti se direktor. Eto ga, ljudeki, mi krećemo. Goljaka. Ti ideš, malac. I rekla sam da ponekad se diže dok puza na sve četiri, da, da hoda ko mali mačak. Ja ću pokazat snimku što je radio sa bazenom. Ne, pa sama je rekla, ima sve predispozicije da prohoda, samo ga trebamo na... Mislim, trebali bi ga natjerat sad da malo jače ga stisnemo da vježba. Mislim, nije to baš na taj način rekla, ali onda osobio nemoguć. Danas namažemo zubiće, ok, počeo slijediti u jednom trenutku i to jako, namažemo zubiće u redu. Mislim, sad će prestati, sad će pustiti da vježba. Ma kako? Pa se ja maknem od njega na drugu stranu da ide, pa neće. Pa malo uz ono... Da, ali on je malo... Ali samo ne znaš. Ali oni rade jedan veliki cirkus. Ja bi recimo sad djete kad ne bi, jer on gdje ima više osoba, on se izgubi. Kužiš? On se izgubi. On, to sam ja primijetio vičer na bazenima. On, znači gdje je više osoba, on je gotov. On kad je sa mnom, onda ha, kužiš i sve super. Ali kad se dignu broj osoba od 4-5, pa negdje i nekad 6, onda je on, znaš, onda on se izgubi. Tako da neke stvari, a pogotovo kvadrati se u igri, njemu je sve to premalo. Jedino kad se slažem s ovom ženskicom sa bazena, on ima mozak ko ribica. Sad mu kažeš, gle, ovaj ti je pod pun kamenja i lišća i to, i on to zna, okej. Okay. Ali pite, reci mu, poslije da 2 minuta, on to više neće se, on će opet na igori. To je onda. Ja moram ići doma radi pošte. Da stignem. To je to. Onda vas dvojica idete doma. Pa da. Ja idem do bake. Ti ideš do bake. Daću ti mahune, daću ti... daću ti ovdje. Baby meal, to možemo potrošiti. Dobro, da. To je to. Ja ću malo montirat video. I to je. I to je to. A vidiš, ono je rekao sam ti jedna ročila. Ročnik, on ti me nekad razio doma. Al se fakat promijenio. Vidio sam mu sliku na WhatsAppu. Ima lijepo dijete. Lijepo suprugu. Znam da se zove Branka. Brankica.
ajde Ivane, nema. Ruku, Bože, zube sam ti namazala, smiri se sad. Ajde, ajde. Sine, pavaj. Pavaj, sine, pavaj. Ajde. I tata bi spala lijepo u nekakvom hladnom bazenčiću, koktel sa kišobranom i dobro. I šta bi onda ta pauza bila mjesec dana, šta? Ne znam ništa, dok je doktor ne kaže, ne znam ništa. A čekaj, onda mi idemo sve dok doktor ne kaže. Dok, valjda, a vidjet ćemo, kaže da ga ne dobije. Znači dok ne dođe sa godišnjeg. Jer ga je zvala, valjda ga je zvala tu ovu njegovu ambulantu, pa nema. Javila se valjda sestra i kaže nema na godišnjeg. Da, ti godiš, sad je teško. Sad ovo u četvrtak nešto. Pa mora i ona sama koji put neki upisati da je bio i gotovo. Pa ne mislim bio. Da upisati, sad danas je nešto gledala kako. Mislim da upisuje ona, da vodi ona. Ko da bi, koja bi to neko provjerava, ne? Nigde ne piše šta je s njim sve rađeno. Ali dobro, šta se. Tako je kako je, Bože moj. Da. Opa. Uf. Da, da. Sad ćemo mi, dragi, znači, malo zatvarati video, popodne stiže pošta, vidjet ćete bazen, a ne znam da li da malo ide bak ili da ide, ne znam, neki je tamo, onda sam opet, kad ću ovo, onda možda sutra neću, ćemo, možda ćemo ići, možda ja neću s njim ići, vidjet ćemo, možda ćemo se rano jutro prošetati i gotovo. Ne bude s nama. Dobro. Pa ću malo popit kao, malo radit video. I to pogledat ću šta treba mi. Onda ćemo... Onda bi se mogli to podmjela i odmorit. Da, onda bi mi je mira. Oho, gledajte onu zgradu tamo. Vidjeli su cijeli krov. Ona rama, da. Ovo. I pa... Jes, možemo se to podmjela odmorit. Ako je malo zgrada mi je. Da se odmorimo. Kaj? Da. Mali but. Da. Buci. Buci. Da. Šta joj, šta je tebi tako teško? Jeli ljube. Jeli ljubice, ljubice, šta je tebi? Što je tebi? Što je tebi tako te reći? Kome? Nemoj da ti bude teško, lijepo, da nam mali spavati. A, gledaj. Gledaj.
Aha, gledaj, gledaj. Gledaj, gledaj, mora gledat. Je, je, ali da je vruće, je. Stvarno, kaj je, je. Taj se beton nije ohladio ni od jutra, od jučer, kako je bilo strašno. Stvarno, ka je, je? Ba, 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 ba. Ka je ba, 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 ba? Pa, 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 pa. Jezik sremi usta. Da. Ja, ne, nemoj stano jezik stajak vada. Reci. Je, je. Presim, da se tako. Aj, vidimo se. Malo, odlogo. Nema već. Što još? Sada ću čarati. Uff. A ja mislim, ovaj dovozi nešto. Te možeš ti Boga poti? Pa nešto se vučeš. Nije, nego malo stavlja klizu. Da ga dižem. Da mi je klizu dole. Ako, ako ne mreš, kažem ti, ako hoću u kolica, pa ćemo nam pranko panske na tramvaj, ti se skini na Mašićeva, ja ću s njim na autobus ili na nešto, dođi doma i... Čekaj, da probam. Ne makni gospodina Žabca, gospođu Žabac. Eto ljudi, malo se mičemo po većini. Ajmo. Tako. I tebi, Ivane, vruće od nas. Grijemo te samo. Da, sad će tata na tramvaj na Frankopan. Kog vočka. Kog vočka sam na jajima. Samo te grijem i ti se znojiš i samo... On je pileć, on ti se već izlegla. A? Ti si se izlegao, on je pilić. Pilić, da. Znači, kaj već? Hoćeš još jednog pilića? Hajde, idemo. Ajmo. Idemo, nitro. Eto, gledaj ti mali je u policima. Možeš ti kod desne. Ali to je ništa novo, nije zbog ovoga. Valjda ovo sam se preradila. Da. E, da, da. A čuj kad si nastradala, kad ljudi ne paze kako voze. I to sve, onda je to tako. Ajde, sreće koda, ajde. Kad ste se ucrtali, ajde.
To ti je ono, kad ljudi ne paze kako voze, kad ljudi ovo, kad ljudi ono, naravno da se to tako desi za sve. Znači, to su činjenice. To je tako nešto, ne znam. Za kruz. Da. Lijepi ljudi sjede u kafani. Umar. Od mame će zabit mahanu. Dat će ti banane, cira. Mislim da će ti dati i ovo. I novi gris, valda. Mlijeka imamo. Joj, da. Ma sad kad stigne invalidnina i to sve, onda će mi... Sad sam danas računala 6, ali to je samo kod... Kad je to samo u prehrani, ja mislim da to nigdje nema. Nigdje. To mlijeko od 2 litra. Ma ne treba, to će vam vrata ljubavi razvaliti. Pa dobro, ali... Ješ kvati ti se... Znam ja. U vratima držati, možeš polegnuti u križderu držati. Oni ladice dobro. Da, to je svježe, ne. Nije svježe, tajno je. Ajde. Treba što manju križderu imati, jer gledaj, meni je škrinja puna leda. Jedan dan moram, sad kad namećem, moramo to. Jer bez veze, nam okreće drugi. Pa to je koje... Za vodenje, ali... Da, skjer. Oh a čuj, idu radi sa sadu, idu uređivo. To je trebalo i prije. Ono, praktično. Ovo samo mi nije jasno kut. Tek sad počinju u 12, kada ima više reći. Dobro, pa sad je hlad. Pa nije to. Tako da ono. Ne, mi je motivo. A čuj. Bolje daš buku, bolje se sluši, bolje prima se i daš. Tako da ono. Eto ljudeke, mi se pomalo opraštamo, idemo tu na trampe kako smo rekli, cupu ga ide kod bake, a ja idem s Malićem doma u hlad, evo dolazi tramp. Što možeš dobiti nos, ali boto da nisi bacio. Idemo se u idućem videu. Thank you.